Dobrodošli. U ovom videu ću govoriti o uticaju mladog meseca na svaki znak zodijaka pojedinačno. Pa prvo, ovako nekim opštim energijama koje će biti aktuelne. Znači, kako će se ovo odnositi na nas sve pojedinačno? Znači, kroz neku situaciju ili okolnost koja će se desiti iz polja, mi ćemo biti u prilici da kroz našu reakciju na ta neka dešavanja uvidimo neku našu unutrašnju istinu. Koliko je jak plamen naše istine, koliko su zaista duboka neka uverenja koje onako smatramo da su naša i da su ono za što smo mi spremni da se borimo, ono za što se mi zalažemo, znači govorimo, to je prava stvar. Ovo su one situacije kada čovjek možda usled nekih dešavanja, nekih informacija, reši da promeni unutrašnje uverenje, jer ovo je sad moja unutrašnja istina. Pa sad otkrivamo šta je naša unutrašnja istina za koju se vredi boriti, kolika je također naša lična moć da odbranimo naša uverenja, da živimo u skladu sa onim što govorimo, što propagiramo, ali zaista kad je situacija stani pani. Ovo su primjeri kada recimo osoba, svi u njenoj okolini su vegani i vegetarijanci, a osoba recimo iz nekog razloga koji je za nju bitan reši da bude mesojed. Iako naravno niko neće da se složi sa tom njenom idejicom i može naići na neko osuđivanje svoje najbliže okoline ili da nema podršku nikakvu, ali ona će da fura svoj fazon zato što zna da je to za nju dobro, zato što ona je to rešila ne tako zato što je palo na pamet, već možda iz recimo zdravstvenih razloga. I onda će ona to da poštuje bez obzira da li se tu ko slagao ili ne, jer ovo je nešto sa čime nema kompromisa. Ovo je naša unutrašnja istina za koju se vredi boriti. Znači, šta god bila ta naša unutrašnja istina. E, to je ta situacija. Kroz podršku samima sebi, kroz ta saznavanja šta je to što mi podržavamo, mi dobijamo veću moć. Znači, na kraju priče stižemo do veće moći, do naše istine koja postaje temelj, čvrst oslonac nas samih. Ovo su one situacije kroz koje ćemo proći, koje mogu biti malo i neprijatne, ali kada prođemo kroz ovo i kada se kasnije kroz vreme setimo ovih nekih dešavanja, mi ćemo gledati na sebe sa ponosom ako smo sebe podržali na pravi način. Ako smo podržali tu našu istinu. I uvijek kada budemo dovedeni u pitanje, ono, mi sami sebe nešto, da li sam bio upravo, da li je to dobro, ako smo potpuno sigurni, znači ako smo se izborili za to naše uverenje koje je naša suština, znači podržale sebe suštinski, otkrili svoju moć i dobrobit, vodili računa o našim interesima i interesima svih koji su tu negde uključeni, vodili računa o nekoj i opštoj dobrobiti, da tako kažem, a pogotovo i o našoj dobrobiti u svetu u kome mi postojimo, u našem okruženju, mi ćemo biti ponosni za sebe, na sebe. Jer smo nešto dobro za sebe uradili. Otkrili smo neku našu moć. I ne samo da smo je otkrili, mi smo se za nju izborili. Ona je sad naša, mi smo je osvojili. Tako da, eto. Sa ovim uvodom ja bih krenula u priču o svakom znaku pojedinačno. Ovan će imati priliku da otkrije svoju ličnu moć kroz, da kažem, neko svoje iskustvo, kroz borbe koje je vodio. Također jedno odmeravanje snaga između nas i okolnosti, između naše moći uticaja i uticaja osoba oko nas. Znači, šta je naše, koliko smo mi jaki? Pravilno usmjeravanje sobstvene snage, znači ni preceniti sebe, a ni podceniti sebe. Nekad se osoba plaši da pokaže svoju moć, znači plašimo se sad ćemo biti suviše siloviti, sad ćemo mi nekoga povrediti. Verujte da i druge osobe imaju svoj neki ugrađeni sistem odbrane. Tako da, učite o davanju veće slobode samima sebi. Da učite da se izražavate na jedan pravilniji, harmoničniji način. Da štitite svoje interese u odnosu na interese grupe, okruženja ili neke druge osobe. Ali na jedan pravilan način. Branite neke svoje granice koje se sada mogu malo i pomeriti. Osvajate neke teritorije onako ustupate nekome. Znači, ovoj osobi dozvoljavam to i to, ovim osobama ne dozvoljavam. Također, sa ovom osobom ja
mislim da mogu tako i tako. I sličnog tipa. Oven će imati veliku, da kažem, podršku u svom iskustvu koliko god to iskustvo bilo. Znači, ako je nešto suviše dobro da bi bilo istinito, verovatno jeste. Znači, verovatno nije dobro, verovatno je laž. Šta je laž, šta je istina za vas, dragi ovnovi, otkrićete vrlo brzo u ovom periodu i ne vidim da će ovdje biti neke drastične promjene. Ovo je više nešto što vi već znate i umete da prepoznate. Imate jednu jasnoću u odnosima sa drugim ljudima u smislu da možete da prozrete kroz njihove namere, kroz situacije također. Jasna vam je pozadina priče i učite kako da pravilnije uklopite i neki svoj interes u tu grupu, tu situaciju, u relaciju sa tom osobom. Ako interesa nikakvog vašeg tu nema, onda zbog čega vi tu to i što radite. Znači, naučit ćete da ne traćite svoju energiju uzalud. Ako, dragi bikovi, bikovi ako imaju jednu malo lakšu energiju u smislu da će se vama prosto pružiti prilika onako na jedan jako dobar i harmoničan način bez pretjeranog napora da vi sebe uskladite nekako sa svojom, mislim da se odbranite u smislu, jednostavno ćete podržati nešto u svom životu, podržat ćete sebe na neki harmoničan način. Jednostavno vi i vaša okolina ćete se nekako savršeno uklopiti. Taj neki izazov koji bude došao do vas više je u smislu prihvatanja tih nekih mogućnosti. Ovo je situacija kad se ne kroz neprijatno iskustvo, već možda kroz prijatno iskustvo ili iskustvo koje je onako neutralno, da tako kažemo, jednostavno ukaže vam se neka mogućnost i vi, eto, iskoristite. Pa sad, koliko ste vi onako u navici da koristite dobre mogućnosti, bit će na nekoj vrsti testa i nadam se da ćete ga uspešno završiti. Znači, ovo je opet otkrivanje vaše unutrašnje istine. Blizanci. Dragi blizanci, vi sada učite o moći manifestaciji. Učite da pokažete ono što imate, ono što želite da se dogodi u vašem životu. Učite da jednostavno prihvatite mogućnosti koje vam se daju. Da je potrebno konstantno nešto, bilo želeti, bilo raditi, testiranje neke, da kažemo, možda rutine koja je i dosadna, ali neka konstantnost u pristupu je ovdje neophodna. Učite da se ne, vaša energija ne bude ono cik-cak. Danas sam, iako vam možda nije tipično za blizanca, ako ste vi tipični blizanac, onda vam ova energija neće pasti najlakše, zato što ovdje nije ono kao danas sam u ovom fazonu i radim samo ovo, sutra nisam, sutra radim nešto drugo, ovo zaboravim. Ovo je energija koja treba da bude konstantna, svakog dana pomalo, upornost neka koja donosi rezultat i povećava vašu ličnu moć. Ovo je situacija gdje, ajde, recimo, ako svakog dana radimo, recimo, jedan sklek dnevno, nakon 5 dana radimo 2 skleka dnevno, nakon mjesec dana moći ćemo da uradimo možda 10 ili 100 sklekova, nije bitno. Rezultat koji ćemo time postići će biti dugotrajniji, efikasniji i privući će, znači pojavit će se u našem životu, manifestovat ćemo ono što želimo da postignemo. Bolje i lakše nego da, recimo, danas radimo 5 sklekova, sutra ništa, preksutra ništa, 10. dan opet uradimo 5 ili 10. Znači, na kraju, recimo, mjeseca nećemo moći da uradimo onih 100 sklekova, moći ćemo da uradimo samo 50. Znači, koliko mi zaista želimo ono što mislimo da želimo i koliko vredno radimo svakog dana na tome i koliko dopuštamo tome da se manifestuje, zaista. Znači, da li stvarno želimo to što mislimo da želimo? Postoji li drugi način da to ostvarimo? I ovdje se upravo radi o tome da će mnogi blizanci sada promijeniti neke svoje želje, jer sve ono za što niste spremni da vi svakodnevno radite, bukvalno po 5 minuta dnevno, nebitno, sve ono što niste spremni da gajite, da li zaista želite? Što je to što vi možete da uradite da privučete u svoj život više energije, više lične moći? A šta nije?
Znači, šta je sve fantazija, šta je realnost u smislu vaših želja, koliko su one one što vi upravo i zaista želite. Tako da ovaj mjesec može biti malo i neprijatan za vas, znači uticaj ovog mladog mjeseca, ali proći ćete kroz to zato što ćete upravo kroz ta neka iskušenja kroz koje budete prolazili u smislu te korekcije i otkrivanja svojih unutrašnjih istina i strasti i da kažemo nekog smisla ili smisla na nekom nivou ili nekoj životnoj oblasti, vi biti više u skladu sa svojim nekim unutrašnjim potrebama i imat ćete više energije čak i na onim poljima u kojima se do sada ništa nije dešavalo, da tako kažemo, a želeli ste da nešto počne da se dešava, da nešto počne da raste, da se razvije. Rakovi. Rakovima ovaj mlad mjesec donosi, da kažemo, neku vrstu ostvarenja želja. Ako ste iole i koliko mrvicu nekog napora učinili u nekom periodu da ostvarite neke, zadovoljite neke potrebe, ostvarite neke, da kažemo, osnovne suštinske svoje ciljeve, namere, potrebe, bilo da znate vi koje su neke vaše potrebe ili niste, možda ste nesvesno već počeli nešto da radite, uneli neku aktivnost ili korekciju na nekom bilo kom životnom planu, zato što ste i jednostavno osjećali da vam je nešto neophodno. I kažem, ako ste mrvicu nekog napora učinili da podržite neku svoju potrebu na bilo kom životnom planu, da li su ovo bile financije, da ste recimo imali problema pa ste radili više upornije, tražili načine da zaradite više, evo ga, sad prilika za to vam se stiže, se ostvaruje na, ono, dobijate više ponude za posao, prilike za zaradu. Na bilo kom životnom polju da se desilo, znači ta potreba neka da se ništa nije tu dešavalo, a imali ste potrebu da vam se nešto dogodi, recimo ljubav, pa sad da li ste ono počeli da izlazite, predstavili sebe kao osobu koja traži potencijalnog partnera, znači bilo koju mrvu vašeg napora da ste učinili u prethodnom periodu, sad sa ovim mladim mjesecom dobijate vi neke rezultate, dešava se neka spoljna okolnost koja kaže ovo su bile tvoje potrebe, borio si se da ih podržiš, da sebe podržiš, ovo je tvoja unutrašnja istina, znaš da ti to treba i to i dobijaš. I dobijaš i više od onoga što si očekivao. Bukvalno to kažu ove karte. Znači, ovo je ona energija koja vam se uvećava više puta. Tako da, eto, vama u suštini sa ovim mladim mjesecom dolazi izazov više u smislu da prihvatite da najzad nešto imate za čim ste čeznuli, tipa neka vaša zaista potreba, da li je to bio problem u novcu, niste ga, smatrali ste da ga nemate dovoljno i sad godjednom imate i ne znate šta ćete da radite sa njim. Prihvatite tu energiju, prihvatite da je u stvari nekad moć upravo u tome kad čovjek zna šta mu treba. I vrlo je velika mudrost da čovjek zna šta mu je zaista potrebno. Kada to saznate, uvidjet ćete da odjednom imate toga više u svom životu. I zahvalnost je također bitna. Koliko ste zahvalni na svim darovima koje imate, praktikovanje svakodnevne zahvalnosti vam može doneti, kažem, mnogo više onoga što vam je suštinski potrebno. Za čim čeznete, a ono, smatrali ste da ne može tu nešto, ne možete vi da utičete bitno na to neko životno polje, e pa možete. Sada saznajete da možete i tekako. Lav kroz ovaj period mladog mjeseca ima ovako za temu partnerske odnose i pripadanje grupi. Znači, koliko to vas osnažuje, kome želite da pripadate, koga želite da pripada vama, znači čega vi želite da budete deo. Koliko vas to osnažuje, koliko ne. Tako da će neki lavovi sad napraviti neki zaokret u tom smislu. To su partnerski odnosi koji, znači, ustanovljeni, zvaničan, dečko, devojka i tako, ne mislim samo emocije, nego neko ko vam je i društveno partner, znači koga okolina prepoznaje kao vašeg partnera. Nekom će to biti najbolji drug, drugarica. Također, mnogima od vas je sada na dnevnom redu, da tako kažem, pitanje identiteta kroz grupu kojoj pripadate. Znači, šta podržavate? Šta je u suštini ono u šta verujete? Znači, a pripadate nekoj grupi i zvanično se identifikujete sa tom grupom, ono, na rečima. A je da li i sa svojom suštinom?
ovo može biti nekim lavovima zaista izazovno nešto, tipa da će lavovi sad preispitivati svoje verovanje recimo religijske grupe, što je uvek dramatično za osobu samu pa i za njenu okolinu. Recimo, smatrate da verujete u nešto i onda se dogodi, jer ovo je ipak izazov kroz neku situaciju koja se nama dešava, jel sa sedmicama, ovo je nešto što se događa spolja ovo i izaziva naše naša najdublja uverenja, zahteva da zauzmemo neki stav. Ali taj stav ako zauzmemo ne zato što mislimo ovo će biti, znači ovdje nema kalkulacije. Ovdje kroz našu reakciju na taj neki događaj, na taj neki izazov, mi vidimo šta je naša unutrašnja istina. Šta je to za što smo mi spremni da se borimo, pa makar se niko ne slagao sa nama. I to će lavovi nekako jako dobro osjetiti iz nekog razloga. Većini vas će ovo, kažem, biti na polju partnerskih odnosa, grupa kojima pripadamo. Također i svega onoga što smo uzeli kao u svoju zaštitu, kao napravili smo svoj krug, stavili smo pod svoje krilo. Znači sve ono što je, čemu smo mi lider, da tako kažem. E koliko je to u skladu sa nama, koliko mi verujemo u to. Kažem, od izazovnijih, zaista velikih, dubokih nekih, da kažem, verovanja unutrašnjih razne vrste, do recimo na manjem nekom intenzitetu, to može biti grupa ljudi sa kojom ono, provodimo vreme, grupa neka koju podržavamo, neko da kažem opšte mišljenje ili stav koji se podržava ovdje također, može znači, čak da bude nekome toliko i neprimetno da je to recimo vrsta muzike koju sluša, filmova koje gleda i tako dalje, pa ćemo sad promeniti, uživali smo u ovome, sad više ne, sad gledamo nešto drugo, sad je ovo naš faz, mi uživamo sad u ovome, znači može biti nešto čak tako da kažemo nebitno suštinski iza koga samo za nas. Ali to je naša nova istina, to je u suštini naša istina, bez obzira šta ko misli o tome. Kažem, vi lavovi koji budete prolazili kroz ta neka dramatičnija iskušenja, ovo može biti situacija da recimo osoba, evo recimo, gleda tarot, astrologiju i tako dalje i onda otkrije da u suštini ne vjeruje ni u šta, već da je ono religija tradicionalna koja pripada upravo ono pravo i prestane da gleda eto, ove stvari. Ili obratno. Zaključite da, znate šta, možda ipak ima nečega u ovdje, možda ovo meni više odgovara, a ne ono što se propagira i u šta sam do juče verovao. I vrlo velika je mudrost da znate, dragi lavovi, da je to sasvim ok. Ljudi tokom života menjaju svoja verovanja, najdublje uverenja, menjaju bukvalno sve u svom životu. E, vi ćete biti sada u divnoj prilici da otkrijete koja su vaša najdublja verovanja. Također, nekim lavovima ova može biti bukvalno na temi partnerskih odnosa svake vrste, pa ćete vidjeti u koju relaciju verujete, u koju ne. Znači, da li je ovo recimo brak? Je li on zaista brak? Da li on zaista postoji? Drugarice, da li je ovo moj dobar prijatelj ili nije? Da li sam ovdje samo ja prijatelj? Da li meni treba uopšte? Da li ja želim više da provodim vrijeme sa ovom osobom, da se poveravam njoj ili da je slušam da se ona poverava meni? Da li ova relacija, ovaj odnos, ono što meni treba, ono u šta ja verujem? Da li me ovo osnažuje ili me ovo slabi? E, to su neke unutrašnje istine koje ćete vi otkriti za same sebe i postupiti kroz neke svoje reakcije, znači usled nekih ono izazova sitnih, znači ta neka vaša reakcija će vam pomoći da otkrijete svoju unutrašnju istinu, šta ćete vi sa time dalje raditi ili da li ćete uopšte išta uraditi da promenite tu nešto ili ćete samo jednostavno postati svesniji svojih unutrašnjih istina, to je na vama. Device, ako dragi device, vi imate jedan blagoslov u sa ovim mladim mjesecom, u smislu da se vi sad oslobađate nekih ograničenja. One situacije koje su vam bile, recimo, bukvalno ono gdje je ograničenje postojalo samo u vašem umu, u načinu razmišljanja, u ono, pogledaš oko sebe i vidiš kao pa ne mogu ja ni da ostvarim nešto što želim. Recimo, može biti situacija da vi želite da provodite vrijeme na čistom vazduhu i živite u gradu koji je zaista zagađen i gdje postoje neki parkići koji su onako manje više
neadekvatni, a vi volite prirodu i želite da provodite vrijeme u prirodi, ali smatrate da to nije moguće uopšte da se ostvari zato što vam je sve eto upravo tu u gradu u kom živite, pa ne možete čak ni da odete na vikend, pa ne, mislim, nema mogućnosti, nemate nikoga na selu, na primjer. A to je nešto što vi volite. Sad ovo naravno govorim kao primjer koji će objašnjavati, recimo, tu vrstu energije koja se događa kod čovjeka, znači nije nužno da je ovo baš vaša situacija. Dakle, to neko vaše ograničenje tipa mislim ja ne mogu nikako da provodim vrijeme u prirodi se sada raspršuje. Sada vi shvatate da vi možete. Možete da pronađete način, možete da sebi organizujete život tako da imate i ono što želite, iako ste smatrali da ne možete. Jel možete sada da vidite neku novu mogućnost, da prevaziđete način razmišljanja. Prvo sebi kažete da mogu, sad ja tražim način da provodim vrijeme više u prirodi i pronaći ćete taj način. Jel kad vi sebi kažete da je nešto moguće, jel ove prevazilaženja ličnih ograničenja u vašem umu, načinu razmišljanja, i to je bukvalno tako. Rijetko kad su ovo realistične neke okolnosti koje su nam zaista sputavajuće i ograničavajuće. Može da bude i to nekim od vas, znači da se zaista oslobodite nekih okova ograničenja realnih. Također i na emocionalnom nivou, ako ste suviše vezani za nekoga pa ga gušite ili ste suviše vezani za ideju o emocijama, o relacijama, pa vas to guši. Znači šta god bilo, opet ima veze sa načinom razmišljanja, sa možda emocionalnom vezano tipa ja mislim da ne mogu da funkcionišem bez ovoga ili onoga. Pa možete, kada vi budete spremni za to. Znači prvo kreće od našeg načina razmišljanja, od idejice da poverujemo da je nešto moguće i ostvarivo i onda mi ugledamo našu ličnu moć i onda to zaista počne da se dešava u našem životu, realizuje se. Znači može, dolazimo do neke slobode velike za koju smo se izborili, jer ovo je ipak osvajanje nečeg dobrog kroz našu reakciju, kroz podržavanje naše unutrašnje istine. E pa sad vaša unutrašnja istina, pogotovo vama devincama koje ste već izmrcvareni nečim, pa se osjećate u nekom manjku energije, pa ste kao stigli do dna, znači ono jedva imate snage da tu funkcionira, da mislite uopšte na tu neku temu, tu neku situaciju ili vezanost za nešto, to neko ograničenje koje vas mučilo. Sad je prilika divna da se vi oslobodite tog ograničenja, da ugledate svet novih mogućnosti i da dođe do veće snage, do veće energije u vašem životu. Da ili naučite kroz to neko bolno iskustvo kroz koje prolazite ili da bukvalno promenite neke stvari na bolje. Vage. Ako, drage vage, vi sada rešavate da se na neki način otvorite. Vaš je izazov da prvo čuvate neke svoje vrednosti, znači šta deliti, a šta zadržati. Koliko novca ostaviti na štenju neku, a koliko potrošiti, znači kako investirati. Kako vi investirate vašu energiju, kako da je najefikasnije koristite od sada pa nadalje. Eto, to je bukvalno neka onako porukica koja je ovdje jasna. Znači, koje talente da delimo, koje da ne delimo, da ostavimo za sebe. Koliko kome da damo, čega. Znači, bukvalno to su neka pitanja na koje će vagice odgovoriti sebi i dobit će neki dobar rezultat. Kroz neke, da kažem, reakcije vaše na neke okolnosti, shvatit ćete koliko ste mudri. Znači, sada znate da pravilnije koristite svoju energiju, da pravilnije investirate i na duži i na kraći rok sebe i svoje resurse, a također znat ćete da izaberete koje bitke vredi voditi, a koje ne. I to je velika mudrost. Tako da ako ste do sada bili možda malkice zatvoreniji, možda imali nešto što ste želeli da podelite sa svetom oko vas ili sa jednom osobom, sada može doći ovako na dnevni red i situacija da se pozabavite sve nekim pitanjima koje ste ostavljali za kasnije, koje ste držali po strani. Da li je to neki razgovor sa partnerom? Da li je to nešto vaše lično onako, samo vaše, a nikako niste stizali da se pozabavite tim stvarima? Sada dolazi moment neki da se vi tim stvarima pozabavite ako želite.
a možete otkriti da se nekim stvarima prosto i ne želite da se bavite i da više nemaju nikakvu vrednost za vas lično i nisu vam aktualni, prosto nije vam nešto interesantno. A mislili ste da će biti, kako da kažem, samo ono, ovo je ponekad i situacija ovako bezazlen, primjer koji se može desiti, recimo neki hobi kojim ste se želeli baviti, kao čim nađem slobodno vreme, ja ću, to je, pa nikako da nađete vreme, to slobodno. I sad kad najzad možda imate neko slobodno vreme, shvatate da vi uopšte ne želite da se bavite tom stvari, zato što, eto, neka vaša unutrašnja istina vam je ovako postala očigledna i prosto vagi sata shvatate da ništa ne morate, ako ne želite. I da je vaša moć upravo tu na vama. Koliko vi sebe dajete, investirate i iskazujete, u toj meri ćete imati bolji neki feedback od vaše okoline. E sad, šta ćete vi deliti također na vama? I vrlo, vrlo ste mudri. Postajete svesni svoje moći i svoje suštine na neki način. Jedan veliki rast i razvoj je vama, pre svega na internom nivou, omogućen sa ovim energijama. Jer ovo jeste mlad mjesec u vagi, tako da vi sebe obnavljate, svoju suštinu, svoj unutrašnji plamen, svoju životnu radost također. I učvršćujete sebe na neki način. Znači ovdje nije samo davanje, već koliko mene nešto gradi, koliko nešto doprinosi moje stabilnosti. Vi ćete to sada otkriti, učvrstit ćete ono što je dobro, podelit ćete ono što želite i ostaviti onako po strani, ostaviti u prošlosti nešto što vam više nije ono što greje vašu dušu, da tako kažem. Škorpije. Drage Škorpije, vi sad sa ovim mladim mjesecom imate priliku da se bavite svojom fizičkom dobrobiti, da negujete sebe u fizičkom smislu, tipa ovo je bavljanje svim onim stvarima koje su vezane za naše zdravlje, za naš fizički izgled, znači za naše telo generalno. Sad, ovo može da dođe u formi nekog izazova, tipa da će da se dogodi nešto što će nas podstaknuti da zaista preduzmemo akciju u kojem ćemo podržati sebe. Sad, da li je to fizički izgled samo, pa ćemo promeniti boju kose, način oblačenja, do činimo nešto dobro za naše zdravlje, tipa neophodno je da se pokrenemo, da se nečim bavimo ili da nečega smanjimo, bilo da je to u smislu konzumiramo određenu vrstu hrane ili bavimo se nekim fizičkim aktivnostima, pa možda otkrijemo da nam one više ne prijaju ili možda shvatimo da nam je potrebno da imamo više nečega. Znači šta god bila neka naša unutrašnja istina koja je uvek bazirana i na nekim realnim činjenicama i okolnostima. Znači nešto se dešava što izaziva naše neko uverenje. Šta je bila naša istina do sada vezano za nas kao jel, u fizičkom svetu. Također bitno je i da se može desiti nešto što će izazivati naš odmor, način na koji se odmaramo, način na koji provodimo vreme koje nam je slobodno, koje nam je dato na neko raspolaganje, ono da se bavimo stvarima u kojima volimo i u kojima uživamo, tipa hobi. Znači neka dokolica, kad smo slobodni šta radimo, koliko je to naša unutrašnja istina, koliko naše vrijeme mi traćimo ili ga koristimo na dobar način, u smislu da podržava nas, naše zdravlje, našu emocionalnu blagodet, psihološku i fizičku naravno. Također i sve ono na što se odnosi na naš fizički izgled, na našu pojavu, a predstavlja nas u svetu, znači koju poruku mi šaljemo, da li je to poruka koju i dalje želimo da šaljemo, da li možda imamo uverenje da ne znam, imamo toliko i toliko godina ili pa nije u redu da sad ja nosim, ne znam, da se obučem ovako ili onako, e pa možda shvatate da to više nema nikakvog smisla i da je vaša istina da vi hoćete da se oblačite, recimo da nosite samo roze stvari, iako ste muškarac, jel vi, eto, to je vaša istina, pa okolina, svidjelo je se, ne svidjelo je se, šta god, vi ste spremni da rizikujete, da, jel podržite sebe, jel to hoćete.
Naravno, ovo je tako da primjer koji nema veze. Znači, verovatno nećete učiniti to. Ali nešto tog tipa možemo da učinimo što naša okolina možda i neće da razume najbolje. Ali negde nije ni bitno, jer sada sebe podržavamo. Vrlo je bitno da stvarno obratite ovako signale i te neke izazovne situacije koje se mogu dešavati iz polja tipa, možete uvidjeti da nemate dovoljno kondicije fizičke, ono. Izađete u šetnju se nekako pa se zadišete posle 100 metara. Znači nešto što će vas naterati da obratite pažnju na vaše zdravlje i zaista proverite neke činjenice. Također, kad smo već kod toga, nije loše i otići na neki godišnji lekarski pregled, recimo sa ovom energijom. Čisto da se vidi ono kakva je situacija sad, pogotovo ako bolujete od nekih hroničnih bolesti koje ste možda držali pod kontrolom ili ste možda imali neku terapiju, pa sad da li je tu potrebna neka korekcija i slično. Takođe, pitanje odmora i sna, koliko je kvalitetan naš san, uopšte koliko se adekvatno odmaramo, a takođe i pitanja, kao što sam rekla, naše dokolice, kako koristimo slobodno vreme. Da li nas ono osnažuje, da li doprinosi našoj moći ili ne. I to ćete vi sad otkriti i postupati u skladu sa time. Strelac. Strelčevi sa ovim mladim mesecom imaju jedno povećanje snage. Veće. Vi otkrivate, da kažemo, novu vrstu energije koja postoji u vama, a i u svetu oko vas. E sad, nekima od vas ovo može da bude upoznavanje sa novim osobama koje nose sa sobom, da kažem, neki kvalitet sa kojim se vi niste ranije susretali, a može na neki način da izazove u vama snažnu reakciju. Ne samo radoznalost, već da odjednom osetite neku ili odbojnost ili privlačnost bez nekog racionalnog objašnjenja. Ovo su one situacije gde prvi put upoznamo osobu, znači prvi put je vidimo. I ona u nama izazove neko snažno osjećanje. Pa sad zbog čega je to tako? Šta to znači? Kako se mi sa time nosimo? Šta slušamo? Da li slušamo sad glas nekog racija koji kaže ili slušamo taj svoj neki unutrašnji osjećaj, tu našu istinu, našu intuiciju koja nam kaže ova osoba možda nije dobra za mene. Ovo može da se odnosi i na neke situacije koje će biti onako potpuno nove za nas. Znači ovo jeste nešto čega ranije nije bilo što se sada prvi put pojavljuje. Pa sad kroz neku našu reakciju na to mi možemo da naučimo što šta i o sebi i učimo uglavnom, znači strelčevi uče kako da prepoznaju neku svoju moć, kako da uspostave neke granice, da ne kažem i malo i dominiraju, znači koliko mogu da izdominiraju, da ostave utisak na osobe koje upoznaju. I najbolji način da se to ostvari. Znači šta želite da projektujete, kako želite da vas neko vidi u smislu kako da vas proceni u smislu koliko ste vi jaki. I upravo se o tome radi. Znači koliko snage ćete vi pokazati odmah ili možda nećete. Znate ono da ljudi koji sebe predstavljaju kao da su manje inteligentni recimo su u suštini vrlo često mnogo inteligentne osobe. I onda svesno i namerno sebe ne slikaju ono pri prvom susretu kao ja sam mnogo pametan, ja znam što šta. Ne, nego u principu kriju. Predstave se kao da ne znaju ništa, kao da bi u stvari malo zaštitili svoju energiju, naučili nešto osobama sa kojima imaju za posla, možda izmanipulisali ih u suštini, zašto bih ja ono, ako kažem da sam ja dovoljno jak i mogu da nosim 100 kilograma, zašto bi to radio? Zašto ne kažem, ja sam slab, mogu da ponesem 30 kilograma, a i ti nosi 70. E sad, upravo tom nekom balansu, upravo kroz izazove, kroz znači, upoznavanje novih energija, znači novih ljudi, novih situacija, vi rešavate da zauzimate određeni stav koji može biti ono potpuno nov za vas. Tipa da, iako ste do sada možda ono vredno nosili svih 100 kg zato što vi to možete i smatrate da trebate, sada ste možda naučili kroz kontakte sa drugim osobama da možda i ne morate. Možete da nosite 50-50, ne morate vi svih 100. Možda druga osoba može da nosi, eto, 70, a vi 30, iako možete 100. I zašto ne biste? Recimo, može da bude vaše
istina, a možete da otkrijete da druga ta neka osoba upravo ima takav stav prema vama. Tako da, eto, sad učimo, znači strelčevi uče takođe i o, da kažemo, svojoj unutrašnjoj snazi koju imate. Sada možete shvatiti da ste dosta toga naučili i da su neke vaše prethodne borbe koje ste vodili vama u stvari služile da vas ojačaju i da vas spreme za postojanje u jednoj punoći življenja. Sad možete imati priliku da budete ponosni na sebe. Sad možete da se setite nekih bitaka iz prošlosti ili nekog vrednog truda koji ste ulagali u prošlosti, koji vam je doneo iskustvo, mudrost, znanje i koji je na neki način povećao vašu energiju. To je ono tipa, svakog dana smo radili jutarnju gimnastiku ili redovno smo išli u teretanu i sada imamo oblikovano telo i snažni smo. Znači naš trud daje rezultat. Sada smo moćni, sada postižemo željeno. Takođe, ovo je iskustvo koje kaže da kroz neke izazove mi otkrivamo više o sebi i onome što nama daje radost. Sada možemo da kreiramo, shvatamo da smo mi ko kreator sa univerzumom, što je ovako je rečenica koja mi se mnogo sviđa, koja je jako teško sprovesti u praksi, ali vi sada to možete. Znači, bukvalno shvatate koliko je... koja je razlika između, da kažemo, toka energije oko vas. Znači, šta se dešava oko vas, na šta možete da utičete, a na šta ne. I onda sada, kroz neke situacije, dobijate jasne uvide da i te kako možete da utičete vi. Shvatate kolika je vaša moć, a mnogi strelčevi će dobiti jedan dar sudbine u vidu velikog nekog radosnog događaja ili situacije. Sad neko će se zaljubiti, neko će... pronaći neku aktivnost u kojoj uživa, neko će, znači šta god bilo da bilo, neka velika radost vama sada stiže i ta radost vam donosi više moći i povećava i vašu ličnu energiju. Ovo dolazi u formi, znači, nečega što je spolja, znači vaša reakcija. Znači, ovo može biti većini vas, kažem, ako ste u toj prilici, znači da upoznate, bukvalno vidite prvi put nekoga pa se zaljubite iznenada. Ili čujete nešto pa osetite veliku povezanost i ovo može biti recimo i pesma na radiju tipa. Čujete i odjednom u vama se pojavi onaj osjećaj, aha, ovo je prava stvar i vi uđete u sklad sa tom vibracijom i jednostavno vaša energija se podigne. Vi sebe osnažite da napravite bitne promjene u svom životu, da počnete da funkcionišete na bolji način, da budete onako veći gospodar svoje sudbine, što se kaže. Bilo kako bilo, vama ovaj mlad mjesec donosi dosta toga dobrog. Jarac. Jarac kroz ovaj mlad mjesec ima priliku da pronađe neko svoje mjesto u svetu. Ovo je karta četvorka štapova. Ovo je generalno karta braka. U smislu stupanja u zajednički život. To je onaj moment kada smo se, recimo, preselili kod nekoga ili nekog kod nas ili smo otišli na treće mjesto. Znači, ovo je početak zajedničkog života, ovo je proslava lepih mogućnosti koje se sada realizuju. Ali još uvijek se nismo mi ovdje sasvim, da kažemo, zakorenili. Ovo je početak, ovdje vjerujemo da će biti sve u redu. Kako će biti, to ćemo da vidimo. Kroz neke ono spoljne situacije, izazove, kroz našu reakciju mi ćemo vidjeti koliko zaista pripadamo negde. Međutim, izazov će biti većini jarčeva u smislu da zaista možete najzad da se opustite. Znači, šta je vaša ovako unutrašnja istina koja kaže gdje ja pripadam? I ovdje većini vas i u smislu fizičkog mjesta, znači doma, porodice, gdje vi živite. Koliko vaše ono bliže fizičko okruženje odgovara vama, koliko vas ograničava, a koliko vam daje krila. Nekad je vrlo bitno i mjesto gdje živimo. Zaista, za razviće naših sposobnosti, za nas same. Znači, negde možemo da cvetemo, a negde ne. Negde jednostavno nemamo povoljne uslove. Nešto nam ne odgovara. Sada možete upravo kroz neke izazove na tom polju, tipa kuće, mjesta fizičkog u kome živite, da kroz neku vašu reakciju vi vidite
koliko vam je nešto možda bitno jako, iako ste možda do juče mislili da vam i nije bitno. Tipa, živite u nekoj kući sa određenim ukućanima, pa sad neko možda pokušava da izdominira neku vašu poziciju koju imate u porodici. I onda shvatite da vam je nešto ultra bitno, za ovo se vredi boriti. Također, imat ćete možda, znači, izazov i u smislu koliko, ako vam ne odgovara mjesto u kome živite, želit ćete nešto da promenite tu. Da li neko preselenje, da li jednostavno renoviranje ili, da kažem, neka druga modifikacija koja će vam onako doneti osjećaj veće pripadnosti i na neki način povećati vašu energiju. Neko od vas će rešiti da, recimo, ofarba prostori u neku drugu boju koju ono niko ne koristi, znači kakva god je sad. Ako vi uživate u tome, ako to vama ima smisla, ako to vama daje energiju, vi ćete to učiniti, pa makar se tu niko se time ne slagao i niko to ne radio, ali ako je to ono u šta vi verujete, ako je to vaš plamen istine i znate da je to dobro za vas, znate da vas to osnažuje, vi ćete to učiniti. Tako da na bilo kom nivou, znači od tipa krećenja pa do bukvalno preselenja, idem da živim u drugi grad ili državu ili šta god da je vaša istina, vi ćete je sada otkriti i za nju ćete se izboriti, pošto ovo je ipak karta koja donosi sreću i radost i ostvarenje neke želje, znači tog tipa, brak, koliko verujete vi u brak, u stabilne veze, zajednički život. U ređim slučajevima ovo može da bude, recimo, i posao. Znači, pošto posao je ipak druga kuća, neki jarčevi će sada onako imati izazov u smislu koliko vi pripadate na poslu koji radite. Možete li tu šta promeniti i želite li uopšte? Možda vam je sve ok. Vodolije. Ovako, vodolije kroz ovaj mlad mjesec imaju priliku da se izbore za neka prijateljstva, znači bit će izazov na temu prijateljstva, hobi, također možete imati i neka, onako, neke male izazove u smislu kakav ste roditelj vi ili kakve ste roditelje vi imali, zavisi koja je vaša situacija. Ali pitanja roditeljstva također mogu da budu sada onako na neki način testirana i neko vaše najdublje uverenje, neka vaša istina velika vezan upravo za ta polja će se sada pokazati ovako na delu. Znači vi ćete odbraniti neki svoj stav. Možda će biti potrebno da donesete i odluku da promenite neki stav. Možda ste verovali čvrsto u nešto do juče, a možda sada shvatite da više ne verujete u to. To ne ono iz nebuha bez razloga, već usled nekih informacija, znači u saznanja, vi ste se promenili, sazreli ste, neke stvari gledate drugačije, imate neko iskustvo prethodno i sada shvatate da neke, nešto što ste zastupali do juče, vama više, ono, vi više u to ne verujete i vi sada okrećete novi list i drugačije postupate. Ili gledate nešto drugačijim očima, ako je u pitanju neka situacija iz prošlosti, a tiče se vas, pa sada je sagledavate drugačije. I kažem, odnosi se na generalno hobi, prijateljstva, romantične veze tipa dečko, devojka, razmena neža, fizičku ljubav, također tu se vama nešto može promijeniti sada, možete otkriti neke nove svoje želje i potrebe kojih ranije tu nije bilo i pobrinuti se da ih i ostvarite na jedan harmoničan način. U svakom slučaju podržat ćete sebe i, da kažemo, nove vas kakvi ste. Neki od vas će se prvi put naći u ulozi, recimo, roditelja. Pa sad sve ono što ste mislili da jedan roditelj treba da bude, kroz neku svoju svakodnevnicu možete otkriti da uopšte nije tako. Pa ćete ono, doći u posjed nekih novih istina, to jest istina koje su takve, ali su nove za vas. I onako, dosta dobro ćete se uskladiti sa time, znači primjenjivat ćete u praksi ono što sada verujete. I što znate da je ispravno na kraju krajeva. Također prijateljstva neka mogu kroz izazove da prođu i da sada vidite da neka prijateljstva to nisu, ali da postoje i neka prijateljstva koja su onako bili samo potencijal, pa ćete sada pronaći neki novi krug prijatelja ili neku osobu koja će vam biti prijatelj.
A do sad ste je zanemarivali zato što ste smatrali da nemate nikakvih ono istih interesovanja i slično, pa sad ih otkrivate. Što se tiče riba, drage moje ribe, vi sada ako pravite jedan veliki korak u napred. Vi otkrivate neku svoju strast, a također stičete veliku mudrost u smislu nekog iskušenja koje vam može doći od vaše okoline i da to zaista bude iskušenje da onako skrenete sa nekog zacrtanog puta. Pa sada, da li neke stvari vi radite u svakodnevnici zato što su dobre za vas, zato što verujete u njih, ili možda i ne možda raditi neke stvari iz navike. Sad, otkrivanje tih nekih vaših suštinskih potreba i vaše unutrašnje istine je na delu u smislu kroz ovo iskušenje koje će se pojaviti. I vi ćete možda podleći iskušenju pa shvatiti da ovo nije iskušenje, već ovo je nešto dobro za vas. Ili upravo kroz ovo iskušenje pa mu se vi odupreti, shvatiti da, da ja sam na dobrom putu, moje akcije su ispravne, trebam samo da nastavim. Znači, koja god informacija da bude vaša, to će biti vaša nova istina. I vi ćete živjeti onako dalje u skladu sa time. Sada, nekome ovo može biti izazov na mnogo većim i bitnijim planovima, ali nekim od vas može biti i na bezazlenijem nivou, tipa, recimo, izbjegavate slatkiše i onda vam dođe izazov u smislu da vi želite da probate eto neki divan kolač koji vam je interesantan. Sad, da li ćete vi to učiniti ili nećete, govorit će vama samima o vama samima. I niko ne može da kaže šta je dobro za vas. Vi ćete to najbolje znati, vi ćete to otkriti upravo kroz tu neku vašu reakciju. Bilo da ste podlegli iskušenju, bilo da niste. Šta god bilo, da li ste spremni zaista da rizikujete? Znači, kažem, prihvatanje tog izazova, znači da li ste pojeli kolač pa rizikovali da upropastite, ne znam, dijetu neku koju ste činili ili ste rešili da se oduprete? Da li ste spremni da se borite za možda nastavak vašeg načina ishrane, tako kažemo? I da, ako je to vaša istina. Znači, šta god bila vaša istina, sada vi otkrivate svoje duboke suštinske potrebe kao ljudskog bića, ali zaista duboke, duboke, i imate priliku da se izborite i da najzad stigne na površinu nešto što je možda tinjalo u vama, a do sada nije imalo priliku ni da dođe na dnevni red, ni da se vi time pozabavite, niti možda sebi da priznate nešto. Ovo istine, znači, koje god bile, to su vaše istine. Kako ćete vi reagovati? To će, znači, kroz onaj impuls prvi, znači, ja želim da reagujem ovako, ovo je moja akcija. Sad, pre nego što preduzmete tu akciju, vi ćete možda sebe iznenaditi time. Znači, uopšte, zašto razmišljam da ja sad reagujem na ovakav način? Zašto uopšte mislim o tome? E, to je onaj moment kada vi dolazite do tih velikih uvida, do otkrivanja svoje istine. Jer vaša reakcija je ta koja govori o vama. Neko će baš odraditi nešto ni ne razmišljajući i onda uvidjeti da neka moja istina se tu promenila. Otkud ja sad pa tu? A neko će učiniti to onako nakon onog prvog impulsa koji ima, sada ću ovo da uradim, sada ovo želim da uradim, ovako želim da postupim. Pa ćete otkriti neke stvari o sebi, o svojim suštinskim nekim potrebama, o kojima možda do juče ništa niste ni znali. Ali u svakom slučaju podržat ćete sebe i svoju veliku neku dobrobit. Na najbolji mogući način. Koji je to način, to znate vi sami najbolje. A ono što ja znam, to je da je došao kraj ovom videu i da vam se zahvaljujem na odgledanom video koji sam upravo uradila. Također, želim vam puno sreće i uspeha u svemu što je dobro.